Zima našeg nezadovoljstva. Mislim da verovatno neke teme ostaju večne kroz godine, decenije, možda i vekove. Šta je to što nam donosi zima? Kao zimske radosti, zimski problemi. Ali kad kažemo zima našeg nezadovoljstva, to je kao došli smo do nekog kraja. Zima je neki kraj godišnjeg ciklusa i nemamo gde. Nemamo šta. Ništa nismo ostvarili. Problemi samo se skupljaju i ne znamo kako da ih rešimo. I onda osjećamo zimu, hladnoću. Hladnoća koja je suprotno ljubavi, neke ušuškanosti. U bespuću smo sami. I ne znamo šta da radimo. To je zima našeg nezadovoljstva. U očekivanju proleća.